Peče u oči nam nesrećnog slučaja. Mače, prčvaj sinoć opusnu. Prčvaj, znači da umrem, znači da poginem, ja sam teo to prekinem Miloše tamo kad ti pričam. Znači to je bilo katakomba, razumeš? I ja, ma ne mi... Zebancije pravo. Baci se u struju, baci se u struju! Ne pada meni to je na pametić. Ma brate, samo obušteno. Ja si pušim cigaru i uopšte ne vraćam pažnju na njega, znači ja mu ja pogovorim sinoć, brate, znači... Nema, brate, tu. Ma nemoj se nerviraš da. Ma ić. Nemoj se nerviraš, pusti Miloša, zajebi ga njega, be. Nemam gan. Zajebi ti mene, be, brate, ja ti smička pričam, zajebi ti sebe, brate. Mi imamo problem. Ja s Polsku, brate, imam problem, ti me zezaš, brate, tu. Znači, ja treba sad da... Neću, aj živi. Nemoj se ubiješ, samo da idemo u buč pasuj. Ajde, ti bolje, što robi? Živeli, Ovo pa da se te pujem. Ja sam raslužen novo u životu. Bravo za Teslu. Aj pa. Ajde pa. I, brate, tako si me iske. Znači ja, ko da ti objasnim sad jednu stvar, sinoć vikam nemoj prčvaj, da on me pa nervira. Znaš li muda da dviraš malo oko ovo? Ko je ovo? Znaš nešto oko struju da radiš? Ja oko struju? Ti imaš li nek pojma? Ti si električan nek i na moje već. Znaš i da vrteš u taj šteker, brate. Ako imaš... Momenat, da vidimo! Radi pa kako golu. Ako imaš muda, vrti u taj šteker, brate. A daj be, ne palite čoveka, be, zajebite. Brate, to nije običan, to je 380. Ajde, ako smeš, vrti, brate. Ujet mebe! Pričao da je ovaj... Ubede mi u petrol. Nikola Tesla drugi, deo. Onaj što gura tamo... To Biba, brate, Biba, a? da. Ajde, brate, ako smeš, nemoj ga palite, ako smeš, busni. Ja ne vas bez da struju, be. Kao Biba. Ja nikad ne bi gurnuo prču struju, be. Nemaš muda. Pa šta ti hoćeš, da ja sad gurem? Ajde gurni ako si mudonja. Ajde, ako Nećem. smeš, ako smeš, ajde. Hoćeš sad ja da gurnem, Ajde. da gurnem. Ajde, ako smeš, jebe. Ajde, ako smeš, Da ajde. gurnem. Gledaj sad da ime palim ko gagi. Sad ću da ustanim... Kao da treba. Nemojte, nemojte, zajebi. Čekaj, ja ću gurnem ako neće. Daj, ne čuti me koji ti kurac, be. Hoš ja da gurnem. Zajebi me, pusti mali, A to da ti gurem prsti. Što da gura prsti čovjek, zajebi. To što ti riba ne smije. Pa riba si ne smije. I sad kao tu neki fazon, nek sad treba, znaš kao ono... Nemoj biti tu te pastruje, be, zajebi me, mani, be. Ajde, pa ne smije, be. Dobro, A mani ga, be, zajebi, be. Pa čuti, be, se pan. Slobodno me, brate, idi gurni, be, brate. Da gurnem ja, vem da. Čuti, be. Što sam? Idi, be, idi, Evo, be. veze sa struju. Idi, be, idi. To ne palim se opet. A mani, be, ne palite čoveka, be, koja mi je kurac, be. Ne! Hoćeš da me napravi? Zajebi me, budalo! Koji ti kurac, be? Ne, gledaj. Gledaj. Daj, be, ti si lud, be, ba. Ne! Ne smiješ da riba, ne smiješ da riba. A nije, ovo je zanimljivo! Jebem ti, glupano, ono.